Veliki pozdrav sve ljudi, danas ćemo igrati Clash Royale. Znači, zamenio sam klan i sada smo u Shumadia Army. Napisat ćemo im Č, čekaj, Č, A, O, S, N, I, čekaj, pomagam ovo. Ćao, snimam. P, O, S, Z, za sve. Danas sam odlučio da snimamo retro Orwell. Prvo ću vam pokazati deck. Či dobar deck, kvaliteta, niti mi je baš nešto jak, ali dobar deck. No šta. I sada možemo lijepo na battle, dva puta sam izgubio, dva puta pobedio. Danas ćemo snimiti dvije epizode u retro Royalu, iako bude trajalo dosta malo, onda ćemo snimiti i borbu u areni 8. Ili ćemo nastaviti, naravno ako pobeđujemo, nastavit ćemo sa retro Royalom. Onda mogu se sad. Dobro, sad ću vidjeti da izgubim. 1, 2, 3. Eto, izgubili su. Pustit ćemo njega da napadne, da imamo, ma šta će gospodin priljav oko da uradi. Ti ćeš vati špeku, okej, ja ću ovako. Giant Skeletor i Wizard. Čekam i mini peku, poslije još Skeletor armije. Pa ne znam, možda ćemo drugače da stavio Baby Dragona. Tako, da ćemo mini peku. Čekaj. Čekaj, ga ovo nisi prvo. Op! Onda ću peka. Peka tu. Dve mini peke. I minion si bonus arče. Ok. Ovo smo ono fino radili. Tako da... Ja čekam da još ovih 15 sekundi prođu da mogu dobijem, brže mi se očitavaju karte, lakše pobede. Ok, onda ćemo ovako skeletor armiju da se odbranimo. Opa. Opa, pojeći mi niš, moramo ćemo ovak. Ovak. Mabe to ovak. Idemo po taj tower. Za sigurno. Ovo, vatamo šake. Dobro. Sad se malo da ne osjećamo tower. Opa, čekaj. Ovako. Ovako. Ajmo pa. I uza mi. Uza. Peder mi je uzo i sad moramo da napademo drugače neko. Znam da li da idem na levi ili na glavni tower. Ok, trebat će mi još jedan vizard. Očigledno. I princ, princ, idemo u pobedu. Ili se obratio pažnju na koga rajdera. I odim sa sve. Izgubio sam. Što ćemo sada raditi? Dobro, pa da otvorimo ovo. Ok, da. Ice Spirit, dobro. Wizard, ok. A, nije loše, ali mislim da može bolje. Mislim da može bolje. Velo. Dobro, ne prijeti.
Oni neki vidi igrat će neku kartu. Kolamo. Nemo, ajde golemo. Znači, juče kad sam, znači klip kad sam ušao u arenu, ovo sam drugi put. Prvi put kad sam dobio sam, kad sam ušao, ušao po svima bolera i Aspira sam dobio u free chestu. Ovo, sad drugi put kad sam bio ušao, dobio sam klona u šopu i ajde golema u chestu. I bio sam baš ono srećan. Še još da, nemam više mislim šta da vam kažem. E, možda da igramo friendly bet, ne. Evo, veliki poz za Simona Nastasijevića, naravno za mene. Miloša Golučevca, Sašu Petrovića i mislim, Luku Prokića, Aleksu Radičevića i ostale sve. Igija, Urkija, Rale, Raleta. Ne znam što napisao Rale, ali dobro. I da, idem dok mi je moj klan. Inače, ja sam moj klan sad, Sašu, pošto mi je, što ću vam pokazati nešto. Ovdje su još na trojici. Dobro. Ja sam moj klan ušao prije par sati kad sam izašao iz onih Srbija elit ili Srpska elita. Ušao sam u The Boys i izašao. Jel, pa sad ću vam pokazati. Tu mi je brat Ognjen Milanović. Njegov kanal više ne funkcioniše, napravit će vjerovatno nov. Imao što imamo u šopu, nisam ni gledao. Opa, da možemo poboljšati klon. Velika podrška i Dešon 11, njegov kanal je također se zove po njegovom imenu Clash Royale Dešon 11, mislim da je tako, ili Šone 11, nebitno tako nešto je. Ajmo veliki pol za njega. I tu mislim da nemam šta da pričam. Dosta, sorry. Znači, ako vam se sviđao video klip, bacite like, subujte se ako već niste, kažite prijateljima za moj kanal i nek se pretplate ako žele. Ali ajde malo prijeđa da se idemo do 70 subscribera, posle i do 100, pa da idemo gdje ćemo pozdje idemo. Za sada to je to. Ćao.